Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem za sve vas. Ovaj video imaće i produženi deo za ekstra VIP članove. Ukoliko želite pristup produženim čitanjima na mom kanalu, posebnom sadržaju, nedeljnim tarot prognozama, ali i ličnim tarot tumačenjima svakog meseca, možete da kliknete ovo plavo dugme join, odnosno pristupi, i da sledite dalje uputstva. VIP član možete da postanete i preko moje Ko-fi stranice, link se nalazi u opisu videa, kao i link do Patreon stranice preko koje također možete da se pretplatite na tu mesečnu opciju. Ukoliko želite da naručite svoje lično tarot tumačenje i numerološku prognozu, pišite mi na Viber, WhatsApp, broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu videa imate i link do moje Ko-fi stranice putem koje možete direktno da naručite svoje lično čitanje. Trenutno je još uvek na popustu čitanje na jednu temu u audio i video verziji. Popust traje do kraja avgusta i možete da iskoristite taj popust ukoliko želite. Danas ću raditi čitanje na temu problema, odnosno prepreke u vašem životu. Šta je to što blokira vaš put, šta je to što je glavna smetnja i kako ćete to rešiti, kako ćete ukloniti tu barijeru. 3 grupe karata, 3 kristala. Za grupu broj 1 odabrala sam rozenkvarc. Za grupu broj 2 akvamarin. I za grupu broj 3 ametist. Daću vam malo vremena da se intuitivno opredelite za svoju kartu, svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem. Pozdrav za grupu broj 1. Da vidimo, grupa broj 1. Šta vas blokira ili ko? Ovdje imamo jednu osobu koja je prilično zahtevna, neko ko je na poziciji autoriteta ili se postavlja tako autoritativno, neko ko voli da kontroliše, neko ko voli da manipuliše, neko ko... U ovom deku postoje 2 cara, 2 carice. Interesantan je dek zato što ovaj car jeste niža varijanta cara. Znači, to je neko ko zloupotrebljava moć, položaj, to je neko ko je lažni autoritet, to je neko ko je izuzetno egocentričan, tiranin. Dakle, takva jedna osoba vam se ovde isprečila ili je problem, blokira put ka vašem uspehu, pravi vam neki problem. Hajde da vidimo kako ćete se izboriti. Pa vidim da ste vi vrlo ovde hrabri, iako niste možda u toj poziciji, iako možda nemate iskustva sa ovom nekom situacijom, vidim da brzo učite, vidim da ste vispreni, vidim da ste inteligentni i da nekako imate ideje, da ste prodorni, da brzo učite. Da vidimo kako ćete rešiti ovu situaciju, odnosno kako ćete se izboriti sa ovom osobom, na koji način. Koliko god da je ta osoba, ne znam, na nekom položaju ili koristi svoj položaj, moć, uticaj, vi ste nekako na korak ispred te osobe, zato što ste vi nova energija, vi imate drugačiji način razmišljanja, vi ste neko ko je zapravo tu na nekom ili početku ili ste novi u svemu ovome, ali ta osoba kao da nije naišla na nekog poput vas do sada i jednostavno ne zna kako. Vama ne može da manipuliše, vama ne može da upravlja, iako se trudi na sve načine da vam oteža.
Ali vidite, ja vidim ovde da dolazi do neke smene. Vi ste toliko mudri, inteligentni, vi ste 10 svetlosnih godina ispred te osobe. Intelektualno ste superiorniji. Ova osoba nema neku intelektualnu moć, ali osiona je, beskrupulozna i tako je došla na tu poziciju. Sad, kogod da je u pitanju, grupa broj 1, to je tako. Primenite, mislim, kako može najviše da rezonuje sa vama i vašom situacijom. Ako ne rezonuje, birajte neku drugu grupu. Kako ćete rešiti? Pa tako što vi imate fantastične ideje, tako što vi razmišljate 10 koraka unapred, vi imate pripremljen teren ovde, vi ćete pobediti ovu osobu, vi ćete triumfovati u ovome i ne može ova osoba vas da ukalupi, ova osoba ne može vas da počini. Jednostavno, vi ste izvan, odnosno ona nije vaša kategorija. Ali pazite, ta osoba je navikla da je ljudi povlađuju, navikla je da su ljudi snishodljivi, možda se plaše, možda se povlače jer, kažem, pristaju na te neke kompromise, pristaju na to da ova osoba to sve nekako, eto, organizuje, kontroliše. Da, ova osoba je doslovce diktator, neko ko je bezosećajan, neko ko je narcisoidan. To je opis ove karte. I ja baš, eto, vidim takvu jednu osobu u vašem životu koja manipuliše vama, koja pokušava da vas kontroliše, mislim, pokušava da manipuliše vama, pokušava da vas kontroliše na sve načine, vam otežava situaciju, život, posao. Da li je to neko u vašem porodičnom okruženju, da li je to neko iz kruga vaših poznanika, prijatelja, ili je to neko ko je vezan za vašu karijeru, kažem, to vi najbolje procenite, ali to je osoba koja vam se isprečila i koja vam pravi problem i otežava sve u životu i to traje. Znači, imamo taj točak sreće, to znači da je onako poprilično to već, da je ta osoba poprilično prisutna u vašem životu i da vam otežava život i da je sve zbog te osobe i njenog uticaja usporeno, ali ovde se ciklusi menjaju i dolazi do sudbinske promene. Mislim da vi ovde postižete neku poziciju, ovo je finansijska sloboda. Mislim da je vama bilo potrebno da dođete do toga, da kažem, do bolje finansijske podloge kako biste mogli da se izborite sa ovom situacijom i sa ovom osobom. Mislim da je samo to bio možda dodatno, da je to otežavalo vašu situaciju, što niste možda imali u tom smislu neku sigurnost. Da se vi niste osjećali sigurno. Sad ovde imate takav jedan progres, vi ćete tako zaobići tu osobu, a s druge strane ovde dolazi do neke ozbiljne smene, do nekog pretumbavanja, tako da ta osoba gubi položaj, gubi moć, gubi taj uticaj i više neće biti ni na koji način prisutna u vašem životu. Vi idete dalje, vidim da se ne osvrćete za ovom osobom, ne želite ni da se podsjećate kako je bilo, da li je bilo teško i kakav je problem ta osoba pravila, ali vidim vaš trijumf i vidim takvo osnaživanje i vidim da je ova osoba starija od vas i kažem, ima ili više iskustva ili je na nekoj, da kažem, poziciji, ali to ne menja situaciju ovde. Vi ste inteligentniji, vi ste maštovitiji, vi ste produktivniji, vi ste prodorniji, mudriji i da, nije ova osoba očekivala da će naići na nekoga kao što ste vi. Na nekoga ko će se na pravi način suprotstaviti.
Da, vi ovdje donosite stabilnost i sigurnost. Vi svojom veštinom, svojim načinom komunikacije, svojom inteligencijom, tako sebi ovdje krčite put. Otarastit ćete se uticaja ove osobe i vidim vašu hrabrost, vidim vašu posvećenost, vidim da ste vrlo ponosni, vidim da ne dopuštate tu vrstu manipulacije i da jednostavno ova osoba nije mogla da pretpostavi da ćete vi nešto uraditi. Mislim da ili nalazite neki pravi kontakt, ovo su vaše ideje, ovo je vaš neki tim, imate oko sebe ljude sa kojima se vi povezujete i vidim neko posredovanje, vidim neku važnu komunikaciju i ta komunikacija vas vodi ka željenom cilju. Vidim da ulazite u mirnije, ovo je mirniji period svakako, vidim da ste istrajni i da ćete istrajati u ovome. Ovo je vaša ozbiljna neka, da kažem, pobjeda i uspeh nad ovom energijom, nad ovako jednom osobom, sumanutom. Tako da, grupa 1, vidim da ste izuzetno hrabri, izuzetno inteligentni, otporni, a sve to radite iz velike ljubavi prema nekome ili iz osjećaja tog snažnog osjećaja pravde i ispravnosti. Vi ovo radite zato što je nešto pogrešno, zato što je, ne samo što se lično tiče vas i vas ovde u sporovoj koči, nego u širem smislu vidim da vi utičete na to da se neke stvari tu promene dugotrajno. Tako da ste vi ovde neko ko inicira možda te promene, ko staje na put ovakvoj energiji i ja vam želim svako dobro i čestitam zato što to nije mala stvar. A hajde da vidimo detaljnije sada za grupu broj 1 šta ćete još karte reći. Ja vas pozdravljam, grupa broj 1. Ovo je bilo vaše čitanje. Pozdrav za grupu broj 2. Da vidimo šta i koliko od vas pravi problem, koliko od vas koči, kako ćete prevazići ovu prepreku. Grupa broj 2. Vi ste toliko jaki. Ja vidim da ste toliko jaki i samostalni. I vi ste autoritet, ali onaj prirodni. Vi se ne namećete ovde. Šta je kod vas možda problem? Neka situacija ljubavna ili ste suviše vezani emotivno za nekoga ili ste svim srcem u nekoj situaciji, dakle primate nešto previše lično. Takođe vidim da vam je prosto srce toliko otvoreno, da ste dostupni i da vas zato ovde neko možda baš onako uzima zdravo za gotovo. I vi kao da ne možete tom nekom ili ne možete baš da postavite jasne granice, slabi ste na nekoga. Eto, to vidim. Vidim da je ovde reč o vašoj slabosti. To je ta vaša osetljivost zapravo. Ili, kažem, neko vam je baš prirastao srcu. Hajde da vidimo još poruka. Kako ćete to rešiti? As pentakla. Pa rekla bih da ovde imate neki praktičan pristup. Kao da prilazite konačno racionalno ovom problemu i praktično. Da. Više nema, i vidim jednu emocionalnu distancu. Da, ovo sad glas razuma i racio radi, jer to je put, to je način da vi nešto prevaziđete, a i da se možda držite ovde nekog stava, da možda zauzmete drugačiji stav, da se postavite baš onako malo kao autoritet, da nekome prosto postavite granice, da postavite jasne granice. Vidim da je ovde transparentnost ključna, u smislu da jasno komunicirate ono što osjećate u ovoj situaciji i ono što zaista mislite i kako se vi osjećate u toj situaciji, ali i da više ne dozvoljavate da to na vas deluje tako, mislim, da vas ne dodiruje toliko. Kao da zaboravljate na sebe. Da,
u ovoj situaciji. Ja vidim da imate posla sa nekim ko je neiskren, sa nekim ko vas je možda i prevario, obmanuo u poslu, privatno, ali vi praštate, vi imate veliko srce, vi praštate, u tome je vaša snaga i veličina. Međutim, u ovoj nekoj situaciji vidim da je potrebno da se malo emocionalno distancirate i da sagledate realno. I da pogledate realno tu osobu prema kojoj ili gajite osjećanje ili simpatije ili možda je neko baš blizak vama. Prosto je potrebna ta jedna distanca i jedna, kako da kažem, prosto praktičan pristup da biste rešili situaciju. I da ne primate lično ovde nešto, da ne doživljavate lično. Jer to najverovatnije nema veze sa vama lično. Neko sa kim imate taj problem, možda je to onako hladna, praktična osoba ili je neko ko gleda samo svoj interes u poslu ili sa nekim družite. Ja vidim neko konstantno razočaravanje kod vas, ali i to praštanje i pružanje šanse i nove prilike. Konstantno vi ovde dajete šansu i konstantno ste, da kažem, povređeni. Međutim, vi ovde, ako preuzmete kontrolu, rešenje je da vi preuzmete kontrolu nad ovom situacijom, nad svojim emocijama, jednostavno da ne dopuštate toj drugoj strani da na bilo koji način utiče na vaš život. Koliko god da ste bliski, emotivno vezani ili koliko god da sarađujete fantastično, ne znam, sa tom osobom, koliko god da ta osoba možda ima neke fine ideje ili je nekako, kako da kažem, produktivna, ali vidim jedno, pa rekla bih možda iskorišćavanje u nekim situacijama, osjećate se nekako i vi prazno i iskorišćeno baš, kao da možda i u poslovnoj toj komunikaciji nema te neke, da kažem, možda vama ne odgovara taj način komunikacije. Sa nekim kao da niste na istoj talasnoj dužini. Potpuno kao da ste dva sveta. A opet kažem, imamo tu neku osobu koja vas je razočarala, koja, kažem, možda gleda samo svoj interes i koja ne znam, koja vas je možda i obmanula, sa tim ste se već suočili. Jedini način ovde je da se malo onako, da kažem, distancirate i okrenete sebi, svojim interesima, svojim planovima, svojim ciljevima i da ne budete toliko na usluzi kao što mislim da jeste do sada bili baš toj nekoj osobi koja je već negde pokazala možda da ne bi trebalo 100% da joj verujete. Vidim da vam se vraća moć, da vam se vraća kontrola, da ste produktivniji, da ste uspešniji. Vi imate neki fantastičan talenat koji ne koristite, vi ne koristite svoje potencijale, vi se trošite ovde na druge. Ne može da znači da je to jedna osoba. Vidim da konstantno nalazite na tako neke situacije kada ste vi uvek nekako na usluzi, uvek ste dostupni, otvoreni i to vas iscrpljuje i usporava na putu ka vašem uspehu. Drugo, vidim ovde da ne možete nešto da otpustite, možda to neko razočaranje, to nešto što ste već doživeli, ali ja vidim ovde blagoslov neki, da dolazi neka situacija se menja, jednostavno vi drugačije gledate na to, vi drugačije doživljavate i tu osobu i celu tu situaciju, vidim da niste više toliko emotivno vezani, da niste možda toliko bolećivi i slabi prema toj osobi, jer imate ovde u fokusu nešto drugo, nešto mnogo značajnije za vas, nešto što vam je mnogo bliže, možda je to nova ljubav, možda je to novi neki posao, novi neki ljudi u vašem okruženju, novi prijatelji, neko ko je sličnog senzibiliteta, neko ko vas razume na pravi način, neko ko vas ne iscrpljuje, neko ko vas poštuje.
I to će biti fantastična saradnja. Vidim da vam taj odnos jednostavno daje krila, da vas to motiviše, da ste produktivniji, da ste uspešniji, da ćete uspeti onomu čemu ste naumili. Ali odavno je već trebalo vi negde da postavite možda jasne granice, a i da se negde ostvarite i da dostignete svoj cilj. Ali kažem, usporile su, možda su to konstantno neke toksične veze ili ste otvoreni, kažem, prema ljudima sa kojima sarađujete, suviše im dopuštate da vam se ili približe ili da vas dotaknu lično, da vam priđu u smislu, kažem, nekako se upuštate emocionalno i u te poslovne odnose. Mislim da bi tu trebalo nekako da podignete neki zid oko sebe, da imate neku vi barijeru kada je reč o poslovnoj saradnji. Ne mislim da ulazite u ljubavne odnose, ne u tom smislu, ne kažem, jednostavno suviše lično doživljavate te situacije na poslu i možda se baš onako zbližavate sa ljudima. Vama jeste bitno da su svi zadovoljni i da budu zadovoljni saradnjom sa vama. Vama je bitno i da ostavite tu utisak jer to vas nekako i motiviše. Ali suviše se trošite na to, naročito što ovde neki zaista ne zavređuju toliku vašu pažnju i susretljivost, ali i posvećenost. Mislim da suviše pažnje posvećujete ljudima koji to zaista ne zavređuju. Ovde dolazi svakako do nastavka, tamo gde ste stali, kao da ste negde zastali u jednom trenutku u svom životu, napravili ste pauzu, posao na stand-by-u, emotivni život na stand-by-u, odustali ste malo od nekog svog cilja. Ne ste odustali, nego ste, kažem, napravili pauzu i vraćate se sebi. Vraćate se sebi. Ovo su trenuci kada zaista shvatate da vam niko ne treba da biste vi bili srećni, da vam upotpuni sreću, ne znam, ili u poslu. Nije potrebno ošte da budete možda konstantno okruženi ljudima. Naročito da vam nije potrebna ta osoba koja možda negativno utiče na vas i koja vas emocionalno iscrpljuje ili, mislim, na svaki način vas iscrpljuje. Da li je to neko, kažem, na poslu ili privatno. Jednostavno, vidim da osnažujete u smislu da tom emotivnom, kao da se konačno malo te vaše emocije neutrališu i vraćate se sebi. Ja bih rekla da se grupa 2 vraća sebi, konačno. To je bila poruka za vas. Želim vam mnogo sreće. Neka bude ono što vi sebi želite. Idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP. Pozdrav za grupu broj 3. Hajde da vidimo šta je kod vas problem i kako ćete rešiti. Kralj mačeva, 10 mačeva. Ja imam utisak da grupa 3 pokušava ovde pošto poto da zadrži neku kontrolu ili jednostavno ste toliki perfekcionista da sebe iznurujete. Ili nećete nešto da otpustite, nećete da malo vi ili popustite ili da se malo opustite, jer možda u ovoj nekoj situaciji potreban je drugačiji pristup, potrebna je ne možda stroga disciplina, ne racionalnost, praktičnost, nego upravo taj neki intuitivni pristup, srdačniji, kako da kažem. Mislim da vi sebe dosta onako, da kažem, i kažnjavate i kritikujete, analizirate sve do najsitnijih detalja. Vidim da je ovde došlo do nekog ozbiljnog intelektualnog i mentalnog zamora. Grupa 3 mi je iznurena. Izuzetno ste inteligentni. To je visoka inteligencija kod grupe broj 3. Ali i sve što radite, kažem, vama se greške teško dešavaju, retko dešavaju. I neko ste koji je zaista precizan, teži perfekcionizmu. Međutim, nekada
neku situaciju i ne možemo jednostavno da držimo pod kontrolom. Koliko god da ste vi sigurni u to što radite, koliko god da ste perfekcionista, koliko god da želite da isterate mak na konac u nekoj situaciji, to vas razara, to vas zapravo najviše iscrpljuje i blokira. Mislim da je vreme da na nešto stavite tačku, pre svega na ove vaše udubljivanja i overthinking, previše razmišljanja, jer se iscrpljujete. Nešto možda ili neko ne zavređuje takav vaš pristup i to vaše iscrpljivanje. Možda ste i na neki način preveličali taj problem. Možda to i nije tako teško, nije toliko veliki problem, nije toliko strašno, nije to nešto što ne može da se prevaziđe, ali mislim da ste vi rešeni da ovde nešto isterate do kraja i da, kažem, dovedete do savršenstva na vaš način i kao da, eto, ne želite da odustanete od toga. Međutim, to vas najviše iscrpljuje, to se vama nekako ne sveti, nego jednostavno uzima danak. Ali hajde da vidimo kako ćete rešiti tu situaciju. Ili jednostavno imate posla sa nekom osobom koja je hladna, koja ima jedan strog pristup, neka ozbiljna disciplina, neko ko nameće svoj ritam, neko ko drži neki svoj standard, nema kompromisa, nema fleksibilnosti kod te osobe, neko ko a slično kao kod grupe 1, neko ko nameće, kažem, svoja pravila, neko ko nameće svoju disciplinu, neko ko insistira na tome da je u pravu i da sve što ona radi je, pa ne mogu kažem savršeno, ali teži, da kažem, to savršenstvu i da drugi greše. Prosto to je osoba koja ima potrebu i za kontrolom i za korekcijom. Tako da, ako imate posla sa takvom osobom, vidim da je vreme da se s tom osobom ili sedne i razgovara i kaže šta se misli, bez obzira da li je ta osoba, ne znam, vama šef, neko ko je nadređen ili neko ko je autoritet, ili da presečete to, da presečete kontakt, da izađete iz takvog radnog odnosa, iz te veze. Jer vidim da ovdje i dolazi do nekog kraja, do završetka. Ili ćete vi odustati od nečega čega se držite, kako da kažem, nešto što želite da, ili nešto želite da ponovo pokrenete, ili želite nešto da oživite, želite nešto da reaktivirate, nešto što je već na kraju ili već nema baš nekih šansi da se to ponovo pokrene. Ali kažem, vi težite perfekcionizmu. Da popravite nepopravljivo, na primjer, da nekoga podučite, da ne vidim da se dosta trudite i upinjete, ali to vas iscrpljuje, isputava i blokira na mnogim poljima. Mislim da je to uglavnom ovde vaš pristup. Da vidim. Da. Kakve su misli ovo kod grupe 3? Pa to su i neki strahovi, anksioznosti, nikako da izađete iz nekog ciklusa, nikako da se oslobodite možda neke prošlosti ili nečega što se desilo u prošlosti i tamo bi trebalo da ostane i da krenete dalje. Što pre to shvatite, bit ćete slobodni i emocionalno slobodni. Vidim emocionalno rasterećenje. Vi se ovdje držite nekih uspomena, imate neku svoju želju ili viziju, kako da kažem, nešto niste ostvarili ili želite da ostvarite i sad pošto poto, da, imamo i neku tešku i nepravdu, možda želite da nekoga naučite nečemu. Da, ovo su i neke lekcije karmičke. Kakav je vaš pristup? Pa vidim da
vidim da se okrećete neku drugu stranu. Dešava se neka vaša ekspanzija. A kako? Zato što ovdje dolazi do neke kulminacije. Znači nešto će prevršiti meru. Prosto, kažem, nešto vi možda više ne želite. Ne možete ni da kontrolišete, niti da tolerišete. Neko ne može da ispuni vaša očekivanja. Ili jednostavno vam je dosta nečije ovde kontrole, nečije te, kako da kažem, nečijeg hladnog odnosa, a onako da kažem strogog, neko ko je prilično da kažem zahtevan, bez potrebe. Vidim da ili jednostavno vi težite nekom perfekcionizmu, vi radite nešto na jednom visokom vrhunskom nivou, a neko oko vas, neko sa kim sarađujete ili neko ko je pored vas nije na tom nivou, prosto ne može da vam parira ni intelektualno, ne vidimo ovde intelektualnu stimulaciju, a to je vama potrebno, neko potpuno drugačije i deluje i razmišlja i radi, mislim, drugačije ima i pristup poslu i odnosu, kako god. Potpuno vidim jedno zamaranje, vidim da ste umorni i da nekome nešto dokažete. Jednostavno, kao da stavljate tačku konačno na nešto i sebi ovde obezbeđujete neki mir i sigurnu poziciju. Mada mislim da ako ste se u nekom trenutku, ako ste se osetili, ako vam je pozicija bila ugrožena ili ako je bilo nekakvih nepravilnosti, nekorektnosti, mislim da ste rešeni da isterate vi nešto na čistac i neku pravdu. Čak imamo i tu poruku za grupu broj 3. A i ako je to slučaj, ako se to desilo, znači da je, a pritom je došlo do neke kulminacije, tako da vi vidim da više nešto ne tolerišete. Imamo i tu poruku. Neko je baš prevršio svaku meru i vidim da iz vas kuljaju i emocije, u suštini sve to što ste potiskivali, ali strogo to držite sve pod kontrolom, vrlo precizno hiruškim putem odstranjujete ovde neku blokadu ili toksičnost, teret, kako god hoćete. I vidim da vas to oslobađa, vidim da ste produktivni, vidim da ćete prodisati. Vidim slobodu, vidim ozbiljno rasterećenje. I mislim da vas je neko možda i naljutio, pa ste postali onako baš distancirani, hladni i strogi. Imamo i tu poruku za grupu broj 3. Pa sad šta najviše rezonuje sa vama? To prihvatite. Ja vam želim mnogo sreće. Idemo sada detaljnije za 144 ekstra